Bože, Dragana, družimo se već nekoliko meseci, a mislim da te dobro poznajem, ali ipak ne znam baš tačno kako izgledaš. Pa, bih htela da me dodirneš. Slobodno. Kako da ne bih htela, evo pa bi dopustila. Pa evo tu sam ispred tebe. Možeš da mi dodirneš Hvala lik. ti. Eto, tu sam. Kako ti je meka koža i topla? E, hvala. Imaš lepe usne, pune. I jagodice. Pa da, tako sam i zamišljala kad se smeješ. Obrve, prirodne obrve, krupne oči. Kakve boje su ti oči? Smeđ. Smeđe. Imaš visoko čelo, veliko, pa da. Pretpostavila sam. Kako ti je meka kosa? Koje boje je tvoja kosa? E, farbana u plavo, ono kao sve, skoro, Plavo. da, kao ono skoro belo. Kao Marilyn Monroe. Tako. Srednja dužina. Da. Tačno, sada imam predstavu. Baš izgledaš ženstveno i tako je prijatno tvoje lice, kao i tvoj glas, kao i tvoj smeh. Pa hvala ti. Hvala tebi puno. Mislim da smo se dobro upoznale, ali ovo što sada mogu da zamislim tvoj lik, a mislim da mogu potpuno da ga zamislim, mnogo mi znači.